Jer od jednom nagne. Bane. Rade, rade. Bulat. Bane, tu stani. Evo, došli. Čekaj, evo da... Milane. Bane. Bane. Darko. Ja da sam ti gledam. Ti kažeš. Da se skuplje opet. Kako nije došli? Gotovo. Koliko možemo da stane. Stane. Stanite svi. Evo da. Dobro. Ja kao najstariji na estradi, još sve pa 80, kada je Tomo, gradski podrum Romanitar su bila dva ovako ekskluzivna restorana gdje se uveče moglo otići. Tu je Toma počeo da peva u gradskom podrumu, to je bilo popularno i on je tu pevao i počeo da komponuje itd. Ja sam pevao u kulturničkom društvu Španac, tu smo ostali sa folklorom, tako smo se upoznali i maltene zajedno smo počeli, zajedno smo nastupali. Tomo je veliki umetnik, veliki kompozitor. Evo danas smo se okupili ovdje, posle 28 godina, je li tako, od njegove smrti. Tu su kolege, muzičari, pevači. Baš je lepo da smo se ovako danas ovdje okupili. Režije, Mišo, ništa, samo da kažem da mi je drago da su svi došli, da vam daju počet svako velikim čovjekom. Hvala Bani, koji živi sa nama kroz pesme i živeće. Meni se čini dok je sveta i veka sa pesmama koje su, da kažem, univerzalno lepe i popularne na svim prostorima, ne samo Srbije, nego na cijelom prostoru Balkana. Bivše Jugoslavije, dalje. Bivše Jugoslavije, gotovo. Imala si sreću. Žiko, požuri. Evo ga, Žika, ajde. Da budeš supruga i voljena žena jednog takvog velikog, nezaboravnog. Da, ali sve ovo da nije bilo Baneta Obradovića, da nije organizovao, ne bi se već danas... Ne, to je tako. Sačekajte, dođi Žike, sačekajte. To je potpuno tačno, Bane. Žiko, češto da kažeš? Pa red je, kao najmlađe. Ja bih samo rekao nešto vrlo kratko. Hvala se svi primijetili, moje kolege i tvoj narod, već i vi, uvaženi novinari, gospodo, da je svake godine Toma sve veći. Svake godine je sve veći koliko se osjeća jedan velika praznina bez njega. A ova žena je zaslužila da je svi poštujemo, ona je jedina iskreno do kraja života voljela Tomu Dakoviću. A njega voljeti to je bilo naporno i teško, ali ona je bila iskrena žena i zato je ja poštujem i sve kolege treba da je poštujemo. Njenu ljubav koju me udahnula, to je, kako je ona to izdržala gotovo, ja stvarno ne mogu da ti objasnim jer smo bili komšije pa smo dijelili dosta i dobrog zla. Ali ja te poštujem mnogo što si bila divna žena, divna njegova. Zato što je volala njega kao veliko. Svi veliki umetnici su teški za taj život. Obični, za njih banalni život, ali su oni zato veliki. Mi obični materijalisti, mi se nekako usaglašavamo. Evo ima ovdje još umetnika, ali oni se usaglašavaju. Umetnike samo treba pustiti da budu svoji. Bravo! I samo ih pratiti, ništa reći. Bane, uđite malo, Bane. Ništa ih ne usporavati. Malo samo. Treba pratiti. Samo ih ispratiti. Žiko, uđi tamo. Samo ih pratiti. Daj, Žika, nešto kaži. Kaži, Žiko. Goco. Samo se okreni malo. Eto. Stani. Ugoći se. Prvo, ja se izvinjavam, kasnije bio sam na putu. Kada je Tomi Drakovića mogu da se pitu romanu? Ja i on se poznamo skoro 40 godina. On, pored toga što je bio veliki umetnik, on je pre svega bio izuzetan čovjek. Nikad od njega niste čuli da je za kolege rekao bilo kako ružnije. To je mali broj ljudi u umetnosti da nije bio zavidan i da nije bio ono što je. Preskroman. Srpskoj kulturi je dao mnogo. Pesma, ja kad sam njegov zadnji koncert pravio u Sava centru koje sam ja režirao, pesme koje su bile stare 30-40 godina, a publika je bila između 20 i 25 godina. Kad vidite koliko mladi, da ne govorim danas, da je njegova pesma prisutna svugde. I u kafani, i na radiju, i na televiziji,
i u svim drugim segmentima koje treba učiniti. Zoran Kalezić je tu kad smo radili i kada je se znalo da on verovatno neće preboleti i neće ozdraviti pored te teške bolesti, mi smo tražili, ja moram to da priznam, zahvaljujući Voki Kostiću i on nažalost pokojni, tražili smo da pothitno donese odluku da Toma Zrakoć bude proglašen istaknutim umetnikom Republike Srbije sa većom osnovicom duplo, a ne kao danas što je bilo. On je to učinio za dva dana. Nije čekao niko da potpiše, nego je čekao da telefonom i da to učini. Kada je bio u bolnici, kada je suprug i rekao Žika će to završiti, jer ona nije imala ni radni staž, nije imala ni radnu knjižicu, nije imala ni zdravstveno, nije imalo ništa. Jer on je bio takav. Nikada o sebi nije vodio računa. Bili smo u situaciji kad je stan trebao da zameni. Kad sam bio kod njega, uhvatio ga za ruku, odveo ga u Stankom da potpiše ugovor, da dobije veliki stan jer je imao manji stan. Ali to je Toma. Koliko je bio veličanstven da mora da suprugom kaže mi idemo u Nemačku u jednom vozu, sede neke dve dana, on kaže koroba vidi, počasti. Ja pitam Tomo, ti znaš ko je? Ne znam, pa što častiš? Neka razmišlji kojih je častio. On je bio toliko i duhovit i jednostavno ostaće decenijama da njegova pesma živi do veka, a s druge strane i porodica. Ono što je najvažnije, što će godinama i godinama biti on prisutan u srpskoj kulturi. Supruga dokazuje svečno, ja sam skoro bio u Kanadi, nisam mogao da dođem od svojih obaveza da je podsjetim, ali u svakom slučaju neka bude svečna, da pre svega porodicu i sve omogući da oni nastave tamo gde je on stao. Ako mi dozvolite, veliki Živorad, gospodin Živorad, da se svi setimo da smo preko puta gledali i slušali Tomu ambasadoru pre koliko godina. Dobro.